Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Nismo se vidjeli baš dosta dugo, ali postoje razlozi za to naravno. Ali te razloge vam iskreno neću toliko pričati, nego ću vam samo reći da neke stvari sada konačno se namještaju na mjesto i konačno će biti kako treba. Jer davno sam ja još rekao, neću da streamujem dok mi net ne bude normalniji i stabilniji, jer često se dešavalo da je palim stream, onda me zeza, puca konekcija, izgubim volju za streamom, zato što prosto, znaš, ono kad ti tako nešto zeza, ne budeš baš u fazonu da se maksimalno fokusiraš na zabavu. I uspeo sam konačno da taj problem dovedem na sam kraj i da ga rešim. Tako da sad, u ponedeljak, stiže mi novi internet, bit će lepo dobar upload, bit će kvalitetan kvalitet videa i bit će kvalitetna slika streama, zvuk će također biti sređen, doduše za sad je ovako kako jeste, sad kako me čujete tako ćete me čuti i na streamovima, dok ne rešim još neke tehnikalije, ali kad se to bude rešilo, evo onda će da bude onako maksimalno profit nivo streamovanja. Među vremenu, ko želi da pomogne, da dizajniramo neki overlay za streamove, znači za kameru, za ovaj kao full screen deo, za chat, za donacije, za ne znam šta sve ima, bukvalno skontat ćemo zajedno. Treba će mi dosta pomoć oko svega toga jer nemam vremena to sve sam da uradim, tako da ko želi neka me doda na Discord ili neka uđe na Discord server, link će biti dole u opisu i da lepo poradimo i odradimo cijel taj posao i da napravimo neki schedule svi zajedno da vidimo ko je kada dostupan, kada ko ide u školu, kada ko radi, kada ne radi, da se nađemo na streamu i da uživamo u nekom gameplayu, u nekoj temi ili ne znam, nekom dešavanju. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog obaveštenog videa, bukvalno samo sam se odjednom pojavio, bukvalno da imam kanal i da bukvalno želim da snimam za ovaj kanal, nisam ono totalno odustao, ipak i dalje želim nešto da pružam. Ukoliko se ispostavi da je ovaj kanal previše neaktivan, prosto možda napravim novi kanal gdje će biti streamovanje i to je to, jednostavno. Pošto želim na YouTube-u da se bavim streamovanjem, jer Trovo, Twitch i šta još sve ne postoji, me ne interesuje, želim na YouTube-u, ja sam old school YouTuber i želim da se držim tog duha i jako volim YouTube mogućnosti za streamovanje, jer kvalitet možda bude mnogo bolji, samo što je to ti je kao Adobe Premiere, pa moraš da mu daš malo više nego što bi inače davao. Tako da to bi bilo to, vidimo se i veliki pozdrav, bye bye.